društvene mreže. To je ona odskočna daska bila još vreme Facebooka, posle tek je došao Twitter, Instagram i ostalo. Tako da mogu samo da kažem da sam jedna od prvakinja na društvenim mrežama koja je doživljavala negativne komentare, i to raznorazne negativne komentare, jer moje fotografije su od prvog dana bile provokativne, izazivale mnogo pažnje i da, doživljavala sam im mnogo hejta. Ne bih se puno osvrtala na to, jeste da sam tip osobe koje je to vremenom pojačalo i nikad se nisam dala, iako vidite kako to može da utiče i na psihu i da se nekad misliš da nešto nije u redu s tobom, jer ljudi svoje frustracije onako kroz tastaturu puštaju ka tebi da bi svoje frustracije lečili, a nešto sa mnom nije u redu. Tako da, ako nisi dovoljno zreo da se nosiš tim, to zaista može da bude hladno. Čitala smo ovih dana u medijima ove šta se desilo sa ovom devojčicom YouTuber, to su strašne stvari. Roditelji moraju da vode računa da zaštite decu, nije to ni malo naivno, nije samo da saber nasilja u smislu negativnih komentara, nego tu ima raznoraznih lažnih profila gde se iza nekog lepog dečkića krije možda neki stari čovek pedofil, mislim, svega ima. A ranije sam se nervirala, mislim, ko piše sve ove ružne komentare, sećam se prve vesti na portalima o meni, kad sam trčala ono, kad si tek postala poznata, pa sam trčala i za najmanji članak na Trafiku Godog Prodobne, tad kad su pisali negativne komentare, ja se sjećam da sam plakala, kuću pitala, mama, ko su ovi ljudi, kako oni pišu ovo meni, oni ni ne znaju što ovo izmišljaju, a danas čak više ni ne brišem te komentare. Ali imamo mi mnogo javnih ličnosti koji se bave, da li pevanjem, glumom, koji nisu toliko jaki ili nisu provokacija sami po sebi kao ja, pa da izazivaju čak možda ovaj negativne komentare koji se jako teško nose sa tim, jako teško to doživljavaju i proživljavaju.